Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putem snova. Danas imamo veliku čast i zadovoljstvo da budemo u ateljevu kod našeg sjajnog diplomiranog slikara, čoveka koji nas je predstavio u mnogo lepom svetlu u svetu. Njegovo ime je Dragan Zdravković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli u moje ateljevu. Hvala vam, hvala na pozivu. Zaista nam se dopada. Umetnička energija se svuda osjeća, tako je i prijatno odmah s vrata, moram reći. Hvala, hvala, baš mi da. Dragane, kako kažu, od početka je najlakše da krenemo. Rođeni ste u Beogradu. Da. Kako je izgledalo vaše odrastanje i koje su to najlepše emocije koje pamtite? Pa, odrastanje moje, da, to je interesantno, da, postavljali su mi ta pitanja, čak i neki galeristi, postoje neki galeristi u svetu koji ne vole umetnike koji su imali srećno detinjstvo, ali ja sam, hvala Bogu, bio neko koji je imao srećno detinjstvo i moram da kažem da i moje odrastanje bilo potpuno onako jedno bezbrižno ovako vreme i zadovoljan sam da kažem što sam u to vreme, da kažem, rođen kada nije bilo ni nekih ratova, ni tako nekih naznaka za tako nešto. I od malena sam bio neko ko se bavio crtenjem i to je nekako nešto što me prati bukvalno kad znam za sebe. Divno, divno. Da li imate možda tu sreću da su vam dugo ostali onako kroz život prijatelji iz detinjstva ili ih je malo ili ste sačuvali ta prijateljstva? Pa sačuvalo se, da, naravno, da, ali ne toliko mnogo, zato što sam ja se stalno nešto selio, povremeno se sretnem sa mojim prijateljima iz detinjstva, ali nemam nekog, da kažem, svoju, ono, da kažem, ekipu sad, s kojom se redovno vidim, baš iz tog perioda, najranije. Pa, što ste se često selili, onda ih imate više. Da, da. Kako je vaša porodica generalno negovala vaš talenat? Da li ste vi imali podršku i uopšte, šta biste rekli o, recimo, vašem samom vaspitanju? Pa, to je jedna, da kažem, srećna okolnost bila, što je moj otac bio neko ko je voleo slikarstvo i u stvari i njegov brat i imali su neki prirodni talenat, ali se nisu time bavili. Mašali su o tome da budu arhitekte, ali u to vreme čak i to bilo nešto kao suviše slobodno, umno. Tako da su oni završili tako neke fakultete, moj otac matematiku, a moj stric geodeziju, a mislim nekako je ostalo kao nekad neka želja neispunjena koju su oni u stvari imali u sebi. I onda su kroz mene videli neku svoju sreću lično. I tu je bilo i nešto, da kažem, što je recimo moj otac smatrao, pošto je poznavao i radio je kasnije, eto, to se poslije odrazilo na tu njegovu ljubav prema umetnosti, i radio u Kulturnom centru Beograda i on je i osnivač Kulturnog centra, mislim, on njegova ideja je zapravo bila to. I on je nekako smatrao da i upoznava mnogi umetnike da od slikarstva ne može da se živi. Ajde, da. Ali eto, ja sam se ceo život borio da mu dokažem suprotno. I uspeo sam u tome. I da kako ste u tome uspeli? Moram da se vratim na vašu rečenicu kada ste rekli da je vaš otac želeo, imao dara i voleo umetnost i vaš stric. Znate da kažu da se talenti nasleđuju, ali dovek dođe ta jedna generacija koja ga zapravo realizuje i materializuje. Da. Tako da u vašem slučaju to ste očigledno bili vi u vašoj porodici. Jeste, mora da dođe na red to kako je ta genetska neka struktura koja se tako postavi, tačno tako. Jeste kasnije, posle srednje škole, definitivno znali da je to ono što ćete vi biti. Koje su sve vrste umetnosti najviše? Postojala je ta dilema, da li da upišem primijenjenu umetnost, neki tako grafički dizajn ili nešto tako, jer završio sam srednju dizajnsku školu, grafički dizajn. Ali mene je vukla likovna akademija i moj otac je naravno bio više za ovo što je kao konkretno od čega može da se živi. Praktični ideal, da. Ali ja sam odlučio onako baš i rekao, pa čak i da nemam da jedem, upisat ću likovnu akademiju. I to je nekako tako bilo i on me zaista u tome podržao, rekao je samo eto da znaš da može to zaista i da ti se desi, ali hvala Bogu nije se. Jako lepi savjeti, da duže realni. Da, realni su. Time često možemo i vidjeti da kad je san jači od bilo kakvog straha, on se zapravo i ostvaruje. Je li bilo lako na početku? Pa da, zapravo kad čovjek nešto voli, on to prosto gura, htjeo, mislim, to neko sa strane ili ne, mislim, to mora da izbije nekako. To je nešto što je nosite u sebi, ta neka energija
koja negdje mora da nađe svoj put. Mislim, to je kao, eto, kad vi ono, sa strane fizike gledate, kad u neku posudu utisnete neku energiju, u nekom prostoru, u nekom mestu te posude će doći do pukotine i ona će morati da ispliva negdje. Bravo. Tako da, eto, to je. Ovo je baš divno rečeno. Trebalo bi da se često toga prisjetimo za primjer. Jer često ljudi umeju da osjećaju veliko nezadovoljstvo u sebi, iako mogu čak i da se pohvale da kažemo dobro žive, ali zapravo ne ispoljavaju svoje talente. Onda kažu, onda očigledno je duša ta koja nije zadovoljna i to nešto mora zapravo da izađe. Postoje neka četiri kruga koji su Japanci uspeli da definišu kao četiri kruga koje mogu da, kada se ukrste, proizvedu uspeh, taj neki finalni, definitivni uspeh. To je, znači, jedan krug je, znači, da prvo volimo to što radimo, drugi krug je da je to potrebno svetu, da, znači, da je to nešto što je neophodno za funkcionisanje uopšte planete sveta, treća stvar je da li smo plaćeni za to, da možemo od toga živimo, i četvrta je da li smo dobri u tome, znači, to je ono pitanje talenta. Koje je vaše mišljenje zapravo ili zapažanje u razlici posmatranja jednog umetničkog dela? Dakle, sam gledalac, uživalac, doživljava ga na jedan način, a slikar svoje delo je stvorio i vidi možda nešto sasvim drugačije. Pa da, to je zanimljivo pitanje, zato što, mislim, za svakog umetnika možda bi bio drugačiji odgovor, ali evo moj odgovor je taj da ja zapravo imam, volim da kod mene u mom slučaju publika tumači sliku na svoj način. Ja ostavljam i otvoreno zapravo to pitanje na svojim slikama i to je nešto što mislim da je samo nešto što nadograđuje samu priču o toj slici i njenu neku vrednost na kraju krajeva. Između ostalog, ja mogu da imam svoje viđenje, ali čak i ono može da se menja. Znači, recimo, meni moja slika nekad kaže nešto novo kada je pogledam. Da. Mislim, prosto ja u njoj nađem neke odgovore na neka svoja lična pitanja. Ali, kod tih stvari primetili smo da ljudi koji se bave bilo kojom vrstom umetnosti zapravo imaju i, pa da kažemo, poveliku dozu empatije prema drugom čoveku, prema drugom biću, generalno. Samim tim to shvatanje zapravo o svetu, možda i realnosti, pretapaju kroz platno u vašem slučaju. Da. Šta je za vas najbitnije kada priželjkujete inspiraciju i da li ona isto kao i sreća samo iznutra ili je možete naći i iz polja? Pa, da, pa to je složen proces. Znači, meni ta, da kažem, nekako inspiracija nekada dođe bukvalno i u snu nekom, mislim, nekada ona nije ni očekivana, nekad se dogodi kao neka vizija prosto nekih scena koje posle naknadno napravim na neki način i probam da ih oživim ponovo. I to je jedan proces koji, ne znam ni sam, pravo da kažem, ni dan danas odakle on tačno dolazi. Iz kog nekog izvora. Ja volim da to tako bude, jer ima umetnika koji racionalno isplaniraju tačno šta će raditi i koji ono nekako se drže, mislim, možda to više važi i za konceptualnu umetnost, mada ne u svim aspektima, ali kod mene taj iracionalni element je jako bitan. On nekako krene prvo, kao prvi, pa onda posle ga prati moj neki, da kažem, racionalni sastav i moj iskustvo do sadašnje i tako. Kako možete da opišete moment kada energetski izlazi kroz vašu ruku i četkicu na platno ono što je u vama? Da, pa u mom slučaju, znači taj neki najkreativniji deo posla je kada ja zapravo sklapam neke slike, kolaže i tako. Ja u stvari tragam za onim što mi je došlo kao neka inspiracija, kako sam već pomenuo. Znači ja u stvari radim dosta kolaže, dosta radim neku vrstu prikupljanja materijala. Znači, kod mene nije samo ono što je moje lično, nego i nešto što je i opšte društveno, kao nešto što pripada popularnoj umetnosti, čak i reklamama, advertisingu. Neki su čak moj rad nazvali metafizički pop art, što je apsurd, ali zapravo ja volim te apsurdne situacije. I tako da ja tu, mislim, složim zapravo u tim kolažima neku sliku koja je otprilike
tad dobije već neki svoj najpribližniji izgled onome što će biti. Sjajno. Ko su bili vaši prvi uzori i ko su ljudi od kojih ste imali najviše da naučite? Čije lekcije nikad ne biste zaboravili? Da. Pa, kao mali sam onako, to mi je možda bilo i najvažnije, pošto moj otac se bavio dosta knjigama i zaista je ovaj stalno donosio neke monografije i tako, imali smo punu kuću onako umetničkih monografija i ja sam to listao, gutao sve što mi je palo pod ruku i bio sam neka vrsta onako, da kažem, obožavatelja likovne umetnosti, mislim još kao mali, i volao sam to prosto da listam i da upijam u sebe nekako. To nisam ja tumačio, nisam ja ono kao neki istoričar umetnosti sad to pokušavao da nađem smisao ili značenje toga svega, nego sam prosto upijao to na neki način i to se kao onda kao sunđer posle pokrenulo i izašlo iz mene kasnije u nekom periodu kad sam studirao i tako. A vaši profesori? A profesori, da, pa bilo je tu onako, mislim, jedna čita, da kažem, plejada profesora koja je prošla, uvijek sa još srednjom školom smo počeli onako da se bavimo, onako da kažem, tim radom sa profesorima, i onda posle to i na Likovnoj akademiji ono događalo, tu je bilo, mislim, i legendi nekih, kao što su Dragan Lubarda, recimo, i tako, Johnny Reljić, mislim, to su tako neka imena nepodnovljiva, a bilo je jako velikih intelektualaca, ljudi koji su znali da nam prenesu i informacije, ali i način kako njih, onako da kažemo, obrađivati, kao što je, recimo, profesor Ljuba Gligorijević, Zoran Pavlović i tako. Eto to, posle kasnije, eto, sam bio i kod profesora Vladimira Veličkovića na doktorskim studijama i tako da, to je. Dakle, hrabro ste išli koliko god je moguće što se tiče samog školovanja, da. I kasnije ste i vi bili profesor. Pa da, ja sam sad profesor, da, ovo je već godinama, u stvari, ja prvo sam radio na Fakultetu savremenih umetnosti, tad se zvala Akademija lepih umetnosti, da. A sada predajem na Fakultetu primenjenih umetnosti i tu predajem slikanje i crtanje, to je baš ono čim se inače i bavim. Šta se najviše trudite da prenesete svojim studentima? Pa, pošto to je prva i druga godina koju ja predajem, ja onako nekako zaista smatram da oni treba da nauče zanat pre svega. Mislim, shvatio sam to iz više onako, da kažem, onako situacije u životu, da je prednost naših umetnika zapravo u svetu ta koja je malo retka na zapadu, a to je ta jaka škola klasičnog slikarstva i te, da kažem, studioznog pristupa. Mislim da je to ono što mi moramo shvatiti da je naša prednost i ja to pokušavam isto i da negujem kod svojih studenta, da ih učim zanatu, pre svega. Pogotovo što je prva i druga godina rano, da oni sad kao, da kažem, se odmah kao deklarišu kao gotovi zreli umetnici. I to se eto pokazalo da je to uvek korisno, čime god se bavite dalje u životu, da imate zanat u rukama. Divno rečeno. Kako ste proživljavali, kako se nosite sa emocijama u svom životu i da li ste, pretpostavljam da uviđate razliku možda mlađih dana i sada, koje su te emocije koje su vam bile teže da iskontrolišete ili teže da pokažete, a koje ne? Pa da, emocije, da, velika tema, da. Mislim, svaki čovjek ima, da kažemo, taj neki problem da se izbori sa nekim naletom emocija ili teškim emocijama koje se događaju svima nama. Ja to zapravo dosta rešavam kroz slikarstvo, to je ono što je u stvari prednost nas slikara ili umetnika koji mogu u svom ateljeju da nekako kompenzuju neke stvari. Ja prosto kada radim zaboravim na sve probleme, nekako kao da sam u nekom vakumu, mislim, ja to i zovem taj ceo svoj i stil i svoj neki, da kažem, period sad posljednji, stanje hibernacije, to je neka vrsta posljednje energije gde vi zapravo čuvate svoju sopstvenu integritet, svoju energiju, vi se negde kao onim medveri zakopate u neku zemlju, ne govorim fizički, znači bukvalno, ali u nekom mentalnom smislu, atelje je jedna sigurna, da kažem, kuća za umetnika i on tu je kao neki,
magijski prostor da je on sačuvan od svakodnevnih problema i tako. Jel umete u kafani da se opustite, jel pa, umete da zapevate? Da, da, pa kafana nije baš tako sigurna kuća, moram da priznam, tu ima svega i svačega. Za emocije. Da, da, da. Tako da, mislim, nisam tip koji onako, da kažem, baš ono non stop nešto ide po kafanama, ali nisam ni neko koji nije bio po kafanama, tako da to mi je onako, da kažem, onako nekada sam u nekoj sredini po tom pitanju. Povremeno, znači, znam da odem, povremeno izbjegavam, mislim, kako da kažem, nisam onako od tih baš klasičnih bojema koji su ono redovni u kafanama, nisam svakako. Tako da, manje bi se stigla izlikat. Da, da, pa ne bi imao vremena, da, i dešava se zaista to da onda tu zaista zna vreme da iscuri. Mislim, da je isto, malo se više. Godine. Da. Neki kažu godine. Da. Imate li neku pesmu koja vam je onako omiljena, koja vas uvijek seća ili vrati sebi? Pa, ja dosta slušam muziku dok slikam, mislim, ja ono nekako dok slikam mogu da slušam muziku, nisam od onih što moraju da imaju neku tišinu, mislim, u ateljevu. Ali ja sam tako, eto, mislim, ova nova, da kažem, neka generacija, nekako smo mi tako odrasli, cijela moja generacija zaista je bila u tom rock'n'roll, da kažem, da. Ono, da kažem, nekom fazonu i to i dan danas onako, tu slušam tu neku muziku i tu alternativu i šta znam, ono, tako da, mislim, preću da vam, ne znam, citiram, ne znam, da i da bovi, ili tako, nego ne znam. Koja pesma obeležila vašu mladost? Pa, moju to neku raniju mladost, dok sam bio ono pubertetlije, obeležio taj neki ceo pokret, taj, kao, što su, recimo, ne znam, Cure, Smiths, Bauhaus, tako, te neke grupe, to je onako, ja sam visio po toj akademiji, onoj čuvenoj rupi i tako, to smatram, danas je to malo drugačije, danas je to sve nekako drugačije, tada je to bilo mesto koje je bilo prestižno u nekom smislu. Ja se sećam, ja sam u dizajnerskoj školi imao propusnicu za ulazak na akademiju kao učenik srednje škole. Mi smo jedina srednja škola koja je imala ulaz u taj noćni klub. Mislim, to je malo čudno bilo i to je zaista bilo nešto u to vreme. Da, da. To je ono, mislim, ono vreme dok još bili živi, ono kao, ne znam, ono, mnogi od ovih naših čuvenih legendi, Katarina Velika, dok je svirala uživo i tako sve, ono, mislim, baš. Moramo se vratiti svako na vaše slikarstvo i svakako je vama pripala velika čast na festivalu Bienale u Veneciji i vi ste bili jedan od predstavnika svoje zemlje. Da. Kako je to emocije na početku kada ste primili prvu vest o tome, kako je emocije pokrenuo? To je, mislim, toliko veliko da čovjek kad primi tu informaciju da on prosto ne može da veruje. Onako, mislim, da ja zaista nisam mogao par dana ni da verujem da se to meni događa. Počeli se odmah mediji, novine, televizije, mislim, ono, kako vam kažem, jedan posto u fokusu nekom i ne možete ni da mislite šta vas je snašlo, ali sad kad je prošlo ovako malo više vremena od toga, shvatam koliko je to bilo značajno, mislim, koliko se tu dogodile neke bitne i stvari koje su se dalje dogodile, na kontakti i poznanstva. To je ono, Venecijansko bijenale je najrenomiranija, najviša tačka, da kažem, u likovnoj umetnosti, nema više od toga, mislim, što se tiče neke mogućnosti na kom mestu bi izlagali, to je najviša tačka. A kada ste se našli tamo? Da, da. I kada su vas predstavili, jeste se osjećali kao da ste na svom mestu, kao da tu treba da budete, kako vam je? Pa, s jedne strane da, a s druge strane imate malo taj osjećaj da nešto ne izdate, da kažemo interes svoje zemlje. Mislim, to je onako ozbiljna odgovornost i to sve, ali s druge strane, zaista, ja Veneciju nekako doživljam, jer zaista sam puno puta bio tamo i doživljam je kao neko svoje mesto. Možda mi je to i najdraži grad, onako najomiljenije mesto gde volim da odem i tako. Ja sam i pre nego što sam učestvao na Venecijanskom bijenalu, ovako zvanično, oficijalno, kao klinac upadao dva puta bez ikakvih poziva i pravio neke svoje umetničke gerilske scene tamo, tako da je to bilo izloženo i mislim kad sam sada izlagao u Veneciji, pisalo je Dragan Zdravković po treći put na Venecijanskom bijenalu, ovoga puta legalno. Zaista? Kako su izgledali ti prethodni dvije sadržaje? Pa to su bili neki upadi onako gde sam ja u stvari htio da pokažem kako umetnik koga niko nije zvao može da izloži svoje radove na Venecijanskom bijenalu. I to je bilo izloženo i zvanično na kraju kada smo dobili ovo. Mi smo te fotografije u jednom delu koji se zvao
vas je kutak ličnih ispovesti, to smo ubacili kao neko onako vrlo zanimljivu činjenicu. To je interesantna anegdota, ali sigurno sam da će po tome svakako pamtiti. Jeste, bilo je onako, ljudi su išli i zaista su se i zabavili gledali. Su ospitali se, prepoznali da ste iz Srbije, su znali da ste iz Srbije. Pa kako da ne, pa ne, mislim, na našem paviljonu piše, mislim, jasno, onako Srbije, mada gore piše Jugoslavije, ali to malo zbunjuje ljude, ali to je uklesteno u mermeru, to je istorijski, ono, mislim, spomenik, tako da piše Jugoslavija, dole piše Srbija, a kad uđete na naš paviljon, pisalo je Enklavija, što je tako dodatno zbunilo ljude, tako se zvala izložba i neki su mislili da je sad to opet neka nova država na našim prostorima napravljena. Pa nisu dodatno, što kako kažem, nije za neočekivati. Da, a u stvari to je bila, mislim, da kažem, ideja da smo mi neka večita enklava, mislim, i to zaista jesmo, ali mi smo to postavili kao nešto što nije u negativnom kontekstu, nego enklava kao originalnost, kao nešto što nas izdvaja od drugih, baš zato što smo stalno izolovani u nekom smislu od te Evrope i od svega. I mislim da ste vi to pokazali na najbolji način. Pa eto, potrudio sam se i bilo je zaista i dobrih, mislim, izuzetno dobrih i kritika, neki su nas rastavili čak i u top 5, top 10, a tamo ima, mislim, ono, bilo je zaista, ne znam, ono, koliko 50 i nešto država, ne znam, mislim, ono i više, ono, znači, to je ogromna manifestacija i tako. Da, povratne informacije su zapravo bile zaista zapanjujući, stvarno je cijela zemlja bila ponosna, iskreno. Pa eto, da, nadam se, ali zaista, znači, tu je se onda posle i pomerilo dalje nešto i dogodilo se posle druge izložbe i tako, to vidimo. Vi ste takođe uključeni i pored svog uspeha takođe bavite se i humanitarnim radom i moramo da spomenemo da vi ćete nam reći malo bolje gde je završila jedna vaša slika na Dobrotvornoj aukciji kod jednog od najpoznatijih glumaca. Aha, da, pošto ima još. Da, pa to je ta priča sa Leonardo DiCapriom, u stvari malo od toga napravljena bila medijska pompa, a u stvari, mislim, išlo se do toga da smo ja i on neki prijatelji i tako, ali ne, stvar je bila krajnje ovako profesionalna, njegova zapravo savjetnica za njegovu kolekciju videla moje radove i ona je predložila to i on se složio, mislim, to je tako išlo. Jasno, ali se našao u fantaziju. Da, ali išlo je dotle da ja i on malo te ne pijemo kafu i tako to, mislim, ono. Kad ima, što se slobio. Ali je sjajna stvar što je ta aukcija bila sa najvećim imenima, mislim, to je ono, mislim, bukvalno su najveće svetske imena tu učestvovala, svi su pristali da daju svoj rad za Leonardo DiCaprio, nekako je to tako, prosto, neka magija koju on nosi sa sobom. I to je bilo u Saint-Tropezu i u Njujorku i mislim, to je jedna zaista bila velika stvar, tu se prikupilo preko 50 miliona dolara od svih tih prodaje i tako. Sjajno. Takođe imate, rekli ste više svakako. Pa da, bilo je akcija. Koja je vama najdraža? Pa evo sad ovo je najnovija, da kažem, najsvežija je u stvari da sam dao jedan rad za kraljicu Norveške, za njenu fondaciju u stvari i to je novac koji se prikuplja za nagradu koju ona dodeljuje na godišnjem nivou. I prošle godine to bio William Kentridge, pretprošle David Hockney, znači to su baš ono sami vrhovi svetski. I onda se tako ono uz pomoć drugih donacija prikuplja novac i sredstva za dodelu te nagrade koja je novčana i ono velika. Sjajno. I eto, moja slika se stvarno dobro prodala i mislim, to je bila aukcija organizovana od strane Sotheby aukcijske kuće. Bila je prisutna i kraljica, čak i sa njenim radovima i ona je umetnica, to recimo se malo zna. I tako slika je uspela i tri puta da podigne svoju cenu, što je super. O, fantastično. Svaka čast. Generalno je ova zemlja stvarno ima čime da se pohvali kada su u pitanju zapravo sve vrste umetnosti. Mislim da je ova zemlja nešto čudnovato iznedri izuzetne talente. Pa jest, imamo zaista izuzetne umetnike. Mislim, mi smo malo, da kažem, strateški onako u nekom zapećku, u smislu da nemamo dovoljno jake institucije koje mogu da guraju to kao na drugim mestima. Mi nismo ni finansijski toliko jake kao neka Nemačka ili sada znam, mislim, ali zaista imamo dobri umetniki.
zadržali u sebi tog rock buntovnika ili to dečije srce? Pa, kako biste opisali svoje neko unutrašnje stanje? Pa jedno i drugo, da. Moram da priznam da nisam baš onako toliko buntovnik, ali to ipak na slikama negde malo može da se pročita u nekom smislu. Ima i doze toga i volim što je to ostalo nekako. Nekada je to i reakcija na neku dnevnu politiku, nekada je to reakcija na, mislim, ono, neka događaj u društvu, ali nekad je i uopšte na neke nepravilnosti koje uočavam, neke nepravde, mislim, i tako, tako da, a što se tiče tog dečijeg dela, uvek je ta igra prisutna i to je ono što me najviše drži, mislim, to je ta kreativnost koju svako dete zapravo ne bi trebalo ni da ispusti. Ja mislim da je tu najveći savjet da deci ne treba nekako dozvoliti da ispuste tu iskru koju nosi sa sobom inače. Mislim, svako dete je po meni jedan genijalac u najavi, ali nekako sad neki odustanu od toga. Da li primećujete da generalno kultura je svakako umetnost, je nešto što ostaje uvek od sada pa za naredne generacije? Da li razvoj umetnosti, pitaću vas konkretno za slikarstvo, da li smatrate da on prati duhovni razvoj nacije ili je ipak često ispred samog duha? Pa da, mislim, to je onaj naziv avangarda, znači prethodnica. Mislim, umetnost jeste i treba bude avangarda, ali ja mislim da naše društvo napreduje. Mislim, ja kad gledam malo istoriju Srbije i ono, mislim, čudna je to istorija, ali Srbije imaju tu neku vitalnu moć da se, kako bi rekao, ono, brzo regenerišu. Neka čudna energija, kažu, u našoj zemlji. Pa da, energija sad je jako dobra u Beogradu, mislim da je ona vrlo pozitivna, otvaraju se nove galerije, mislim, mi smo evo pre par dana imali otvaranje izložbe Kiki Smith, koja je, ono, mislim, jedna od broj jedan umetnika svetskih, a došla je lično, otvorila svoju izložbu samostalno u Beogradu, i to je neka privatna inicijativa, To su neke to galerije koje se otvaraju, dolaze stranci, mislim, Beograd je postao zaista interesantan, malo da kažemo, ne samo Beograd uopšte, Srbija, ali dobro, Beograd kao centar dešavanja. To će svakako biti prilika da konačno pozitivne stvari pa, malo više izbiju Se, mislim, evo, ja sam i u tom nekom, da se kažem, savetu Bioskopa Balkan, koji isto otvara sad svoju priču. Ima baš dosta sada novih mesta koja imaju zaista ambiciju da postanu nešto više nego što je bilo do sada. To bi osvežilo zaista svima živote, čini mi se. Koja je vaša životna filozofija? Koja je to krilatica koje često umete da se setite kada vam je teško? Pa ne odustajati. Mislim, ja mislim da na kraju zapravo to je kao u nekom, da kažem, maratonu, ono, samo je važno istrčati tu stazu do kraja. Ima tu, naravno, ono, situacija kad čovjek hoće da digne ruke od svog posla, pita se kome ovo treba, čemu, jel? Mislim, ja mislim da je za slikara presudno, ako je on spreman da radi, bez obzira da će to neko da mu kupi, plati ili nekako nadoknadi, ako je spreman da radi, znači i bez toga, on će uspeti, ono. Bravo. Divno rečeno. Ne mogu da ne pitam, pored svih vaših zaista svetskih uspeha, da li ima jedan koji biste izdvojili, onako, koji vam je posebno bitan, značajan? Pa evo da, ono što mi je bilo stvarno jako drago, to je, u Veneciji sam upoznao italijanskog slikara, jednog Nicolu Sanmorija, koga sam, mislim, sticam okolnosti, pratio i pre nego što sam ga upoznao. Ja sam njega čak svojim studentima pokazivao njegove radove, njegovu monografiju, njegove fotografije njegovih radova. I on je došao na moju izložbu u Veneciju i mi smo se tu sprijateljili i on je sam predložio da napravimo zajedničku izložbu i mi smo napravili u Italijanskom kulturnom centru u Beogradu. I to mi je onako, kada vas kolega nekako, kako kažem, poštuje i nekako nađe u vama nešto što, na čemu vi zaista radite ceo život, da je interesantno i njemu koji je zaista svetska zvezda. On je zapravo možda italijanski broj jedan slikar sada i tako, on radi za tu Eigenart galeriju koja je nemačka broj jedan galerija za slikarstvo i tako. Tako da, mislim, ono, stvarno,
mi je ta neka satisfakcija bila velika da me on tako eto lično pozove da sarađujem i tako. To je velika stvar i uvek umeju da ostane ta radost koja da daje krivo za dalje. Da, bio je u Beogradu, mislim napravili smo tu zajedničku izložbu i to je mislim prosto i za Beograd bilo jako zanimljivo i nije nekako uopšte prezao toga, iako je njegova galerija bila čak i ono kao šta ćemo u Beogradu, mislim bilo im je komplikovano da to se organizuje. Međutim on je rekao ne, idemo i mislim on je bio taj koji je... On je inicijator i on je baš to što reši. Da. Kada se osvrnete sada na svoj život i na godine specifičnog života, godine rada, godine učenja, godine odricanja, kada ste sami sa sobom i da li se pitate, kada biste se pitali, da li je i vredelo, koji bi bio vaš odgovor? Da, da li je vredelo, ne znam što da vam kažem, vredelo je onoliko ako sam bio na pravom putu, mislim, kako bih rekao, ako sam ja prepoznao da je to ono s čime ja zaista treba da se bavim u životu, mislim da to je jako bitno u stvari, prepoznati čime treba da se bavi čovjek. A ako sam dobro to prepoznao, onda je vredelo. Da, to je taj odgovor. Za kraj ću vas samo zamoliti da pošaljete poruku ženama i da kažete šta žene znači u vašem životu ili šta žena zapravo za društvo znači. Pa, mislim, to je zaista onako veliko pitanje, velika, mislim, jedna tema. Danas je to i to pitanje tih ženskih studija i feminizma i svega. Žene pokušavaju, što ja potpuno podržavam, da kažem, da se izbore za svoje prava. One zapravo imaju prava svoja i sve, ali nekako ima situacija gde one budu žrtve, nažalost, i mislim, to je ono ozbiljna tema. Treba se nekako ozbiljno time baviti, ali s druge strane, u tim, kako kažem, borbama za svoje prava, možda odu u neku krajnost suprotnu, nepotrebnu, po mom mišljenju, jer, složeno je to jako. Prosto ja ne bih voleo da žene postanu muškarci, mislim, kako kažem, ne bih voleo da one izgube ono što u stvari je ono izuzetno i što je ono jedinstveno, a to je njihov pol, mislim, ono je njihova Bogom dana vrednost, mislim, mislim da je to nešto da treba naći pravi balans. Svakako ženska prava treba da se ali da žene ostanu ono što jesu, mislim, bića drugog pola, ali ono su meni ljudska bića podjednako potpuno kao i muškarci, ne radim nikakvu razliku u tom pogledu. Hvala vam puno na ovom divnom razgovoru. Znamo da će naši gledalci uživati i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala. Hvala. Dragi gledalci, nadamo se da ste uživali sa našim divnim umetnikom i naučili nešto lepo i korisno. Uvek tražite najsvetliju tačku u sebi jer ona će vam pokazati gde treba da budete. Doviđenja.